Está bien. Neki samoubica. Govori, gde mi je brat? Treba sutra ime da mi se vuče u novinama kad se dozna da je iz ove kuće rušio državu. Da smo se organizovali, pa ima naš Šorovića, majku mu jebem da razmucamo ta gol. Za male pare ste se prodali. Slikovci.